U narodnoj kuhinji u Staroj Pazovi, koja radi već deceniju i po, svakog dana pripremi se i do 750 obroka koji se korisnicima deli na ukupno 11 punktova širom opštine. Oni imaju pravo na jedan obrok dnevno, dok vikendom ne dobijaju obroke u narodnim kuhinjama, pa se, kako kažu, snalaze kako znaju i umeju. Znaš šta je najvažnije? Da je ono kuvano. Sad se uglavnom malo poboljšala, nije bila baš najbolja. Sad se sad dobro kuvaju. Hrana kao hrana, dosta je ukusna onako. I zadovoljno sam, dovoljno mi je. Šta bi mi volili da dobivamo to, nemoguće. Ali dobro je, bolje išta nego ništa. Da nisam zadovoljna, ne bi dolazila. Korisnici navode da im i pored kvalitete i raznovrsnosti hrane koji su poboljšani u protekli godinu dana, pola vekne hleba uz obrok nije uvek dovoljno. Boranija, grašak, testanina, pasulj ili krompir samo su neka od jela na meniju, dok dva puta nedeljno dobijaju meso, dva puta slaninu i po jednom kobasice. Kada je reč o hrani, korisnici u više navrata tokom godine imaju pojačane obroke kada dobijaju suvi vrat, med i kolače. Po normativima tim radimo. To je normativ za narodne kuhinje. Ne sme da je ljuto, ne sme da je slano jako, ne sme da je masno. I svega ima pomalo, ništa nema preterano. Staropazovački Crveni krst, u okviru kojeg radi narodna kuhinja, potrebnim namirnicama većim delom se snabdeva zahvaljujući Crvenom krstu Srbije, ali i sredstvima iz budžeta lokalne samouprave. Nadležni ističu da se posebno vodi računa o ispravnosti hrane. Svu robu koju dobijamo od Crvenog krsta Srbije, a to je, imamo 10 artikala koje dobijamo od Crvenog krsta Srbije, ostalo na javnim nabavkama nabavljamo. Prati se rok i datum na samom pakovanju robe kad stigne. Na dan kada smo posetili narodnu kuhinju u Staroj Pazovi, pripremljen je 731 obrok. Najviše korisnika ima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i Golubincima, a potražnja za obrocima, dodaju nadležni, veće je u zimskim mesecima.